Gospodine Branimire, ova priroda je očigledno spektakularna. Međutim, nije baš uvek, da kažem, blaga. Imali ste sreće da dođete u najljepše doba godine na Romaniju, na Glasinac, na Glasinačko polje ovdje, koje je jedna od nekoliko visoravni u Bosni i Hercegovini i u bivšoj Jugoslaviji, koje spadaju najhladnije. Od čega ovdje može da se živi? Od čega se živjelo pre svega nekada? Živjeti se očigledno može. Ljudi vjekovima dokazuju da se može ovdje živjeti. Moglo se živjeti i bolje i lošije, zavisno u kom periodu. Ali ljudi su tradicionalno ovdje živjeli od stoke, pod broj 1. Proizvodnja mlijeka i mesa su bili glavni proizvodi ovoga stanovništva. A zatim nešto i od ratarstva. Ima li neko jelo koje danas može da se proba, a da kažem da je tradicionalno iz tih starih vremena? Ima, kako da ne, jelo koje ima jako uporište baš ovdje na Glasnačkoj visoravni, proizvodi se od ječma i od kokošijeg mesa, zove se keške. To mi zvuči jako dobro. Pravljalo se u ovakvim kućama, tradicionalno i mislim vijekovima da je to trajalo. I danas se to jelo spravlja kao poslastica za razne slave i obrede koji se ovdje provode. Elem, nekada su se ljudi trudili da ugoste prijatelje i rodbinu sa onim što imaju. A opet da to bude onako i svečano i obilno. E, upravo jedno tako jelo sam naučio da pravim kada sam nedavno bio u Sokocu. Jelo se zove keške. Pa dobro, hoćemo li da probamo te keške? Idemo. Ajde. Pravi se od gršla pilećeg mesa. Na kraju se začini soli i to je to. Jel se to nešto dugo pravi? 3-4 sata. Znači, geršla, pileće meso i 3 sata. To je da, recept. Jeste. Ali imamo majstora za keške? Imamo. Imamo? Da. Ajde, onda vodi me. Doveo me Zoran, kaže da si ti najveći autoritet za keške, je li tako? Jeste, keške. Ovde u Sokocu. Jeste. Tradicionalno jelo koje mi pripremamo ovde na Sokocu za slave, za Božić. E sad ja vidim da ovde ima još nekog materijala. Je li to za keške? Ne, nije. Za keške to pravimo romanijske uštipke. Znači, bit će i glavno jelo i predjelo? Jeste, jeste. Sa kajmakom romanijskim. Znači, romanijski uštipci sa kajmakom. Pa jedva čekam. Ja pretpostavljam da treba brašno, da? Treba brašno. Ovo ovde što radim jeste priprema za uštipke, ali to ide uz keške. I prvo krećem s tim. Dakle, potrebno mi je 500 grama brašna, pšeničnog, otprilike jedna kašičica soli, 2 decilitra mlake vode, 1 deci mleka, jedno jaje i kesica suvog kvasca. Od svih ovih sastojaka treba da zamesim testo koje treba da bude mekano. Zato koristim mikser. Dodajem još malo vode, pošto ovo testo treba da bude veoma mekano. I evo, bit će mi dovoljno 3 decilitra vode, sve zajedno, 1 deci mleka, još samo malo mikserom, i ostavljam testo da naraste. Evo ovako. To je tekstura koja mi je potrebna. Dok testo za uštipke raste, pozabavit ću se keškama. U loncu mi je potrebno otprilike litar i po vode. Sad hoćeš da ti pokažem kako pa ja to pravim. Ja bih volio da naučim ajde, kako se ajde, to pravi. Ajde, ovako na pola kilograma ovoga geršla ide pola pileta. Aha, pola kilograma geršle, pola pileta, onako ulja, jedan dec. Naspijem dole u šerpu da ne bi ovaj zagorelo i stavim ovako pile. Dobro.
U velikim onim loncima se to pravi za slavu. Jel se onda stavi cela koka ili se iseče opet da bi... Cijela veća koka, ona da ima više i 3 kg geršlaj i onda je to puna velika šerpa. Tu stavljam pola kilograma geršle ili ječma i umjesto cele koke ili pola ja ću dodati dva bakaka. Princip je manje više isti. Geršla i piletina se kuvaju u šerpi 3 sata, sve dok ne dobijem gustu kašu, a piletina sama ne kreće da se skida sa kostiju. Nikakvo mešanje, nikakva intervencija. Mešanje dolazi kasnije. Jedina tajna ovog recepta je koliko geršle, toliko mese. Poklopim, kada proključa, utišam vatru i ostavim 2-3 sata. I sad ove keške, one se ne mešaju, to se ne dira. Nikako se to ne smije dirati, samo ga ovako malo poljuljaš. Ovako, da ne bi zagorelo i to da ono krčka i dalje i to je to. Keške se lagano krčkaju, testo je naraslo. Ja imam sasvim dovoljno vremena da ispržim ove moje uštipke. Kao i za bilo koje druge uštipke, potrebno mi je duboko vrelo ulje. I treba će mi malo ulja da bih mogao da uljem kašiku. Ovo testo je veoma mekano i jedini način da mi se ne lepi za kašiku kada ga budem stavljao na prženje jeste da kašika bude nauljena. Ulje je zagrejano, kašika nauljena, mogu da krenem. Prvi uštipak je već na zadatku, a sad će i ostali da mu se pridruže. Ne smem previše da ih stavim u šerpu da se ne bi lepili, a i ako stavim previše testa odjednom, sporije se prže. Ulje se ohladi i onda sve sporije ide. U svakom slučaju par minuta s jedne strane, par minuta s druge. Dok ne potrošim sve ovo. Na izgled deluje kao da je mnogo, ali uštipci se svi pojedu, tu nema greške. I evo, 5 komada po turi, sad strpljivo. Zemlja je ostala, ljudi su shvatili da imaju dedovinu. Tako je. I krenuli da rade. Ljudi imaju od čega i na čemu da žive. Da li se ljudi malo vraćaju ka tome? Mislim, jel imaju mnogo izbora? Izbora mnogo nemaju, ali se ipak dio stanovništva vraća proizvodnje hrane. I to opet one tradicionalne, a to znači meso, mlijeko i ostalo šta se stigne uraditi od krompira. Ima i velikih proizvođača krompira. Pa dobro, znači vraćamo se korenima, što kažem. Pa vraćalo se, nažalost, nije to neko organizovano i rekao bi naučno, plansko vraćanje, nego više iz nevolje, zato što je sve stanovništvo koje je radilo ostalo bez posla ili većina je ostala. Dakle, ti socijalni momenti su ljude natjerali da se bave onim čim se njihovi preci bavili prije 100 i više godina. Uštipci su gotovi, a gotove su i keške, odnosno nisu baš. Rekao sam da se keške ne mešaju dok se kuvaju. I to je samo pola priče. Sada je gotovo, evo, još malo, 2-3 minuta. I gotovo je ovo, može da se miješa. Hoćeš ti, Brko, da izmiješaš ovo keške? Hoću, hoću. Hoćeš. Ako je takav red, ne znam. Treba, prvi gosti koji dođu moraju da izmiješaju keške. Znači, prvi gosti mi... Jeste. Pa dobro, ja mu tu dođem neki prvi gost. Hoćeš moći ovako? Može, može, može. Umiješ ti to? No, pa ne znam, ajde sad, ajde da pokažem ja, pa onda da ti ješ. Ajde, ajde, ovako, instrukcije. Ovako, i moraš u jednom smjeru ovome da miješaš. Pa mešat ću ga. Mora da se miješa, miješa. A da dok se dobro... Dugo, dugo, dok ne spane s kaške sve. Okej, okay, ja ću možeš da mešam. Možeš li sam da to miješaš? Izgleda možeš, da mogu. Možeš, nije teško. Nije, nije, nije. Keške se mešaju posle kuvanja. I to prilično dugo. Dakle, ono što ja sad treba da uradim jeste da mešam i da svo ovo meso otpadne sa kostiju, da se praktično sjedini sa geršlom i da izvadim kosti. Tek su onda keške spremne. I kako mi je domaćica rekla, malo je vruće, uvek mora u onom smeru u kom si počeo da mešaš, moraš i da nastaviš. Jesmo na ovu stranu išli, da? Kontra smeru. Ovako. A je li sad bitno da li je kontrasmer ili... Jeste bitno, ne smiješ promijeniti smjer. Pa ne, dobro, ali da li je bitno da bude s desna na levo ili može i s desna na levo? Ne možeš mijenjati, ne možeš. Hajde prije. Javrka, je li ovo? Nije još? Još malo moraš. Ovo će da potre.
Dobro. Sam morio puno. Nisam, samo sam shvatio da na slavu ovde u Sokocu ne treba dolaziti rano. Ja sam mislio da se ove keške malo lakše spremaju. E pa nije baš tako lako. Delovalo je kao da se samo stavi i da se skuva. Znači, geršla, pileće meso i 3 sata. Na kraju se začini sol i to je to. To se ne dira. Nikako se to ne smije dirati, samo ga ovako malo poljuljaš. Završit ću za jedno pola sata. Ovo će da potre. Ne znam, ipak mislim da mora da smislite neku nagradu za tog prvog gosta. Jelka? Evo, gotovi su uštipci. Evo, ovo se odvaja od šerpe. E, to je gotovo. To je to. Ovo ovako kad se odvaja, to je to. Jeste. E, drago mi je da je gotovo. Meni se čini da su ove moje keške baš onakve kako me Javorka naučila da treba da budu. I da je ova moja sokolačka slava ili slavlje pri kraju. Mislim, priprema, ne slava. Slava tek treba da počne. A ja mu ovde izgleda dođem i kao domaćin i kao prvi gost. Ali uz ove keške ja planiram i malo povrće. I za par minuta moj ručak je gotov. Povrće je gotovo i mogu da krenem u serviranje. I naravno, jelo, odnosno ručak koji je nastao na Romaniji, ne može bez kajmaka. Tu su keške, malo povrća i ovi moji uštipci. Kao što rekoh, to ne može da prođe bez kajmaka. Svaki uštipak dobije svoju porciju. E sad, u Sokocu je uobičajeno da prvi gost na slavlju meša keške. I evo, izvorne keške, bez soli, bez bibera. Svako ih začini po volji. A ja sam uzeo ulogu i domaćina i prvog gosta, tako da moji gosti mogu samo da uživaju. Keške i uštipci za 4 osobe. Keške, 500 grama geršle, 2 bataka sa karabatakom, 1,5 litar mlake vode, 400 grama provansal miks povrća. Uštipci, 500 grama brašna, 1 decilitar mleka, 2 decilitra vode, 1 kesica suvog kvasca, 1 kašičica soli, 1 jaje. Može malo kajmaka, da? Može. Mislim, to je red. Pa jeste. Moraš da probaš, ljepši su uštipci s kajmakom. Pa kako ne? E, tako. Dobro. I krenemo od keške. Kaži, ovo je super. Uopšte ne mogu da ga uporedim ni sa čim. Nikad ne bih rekao da tu sad, da je to geršla, da je to piletina. Ali je stvarno fenomenalno. Jeste. Jel ti se sviđa? Svaka čast. Da praviš? Morat ću. E, baš. Nema mi druge. A sad da vidimo i uštipci, ovo malo su vrući. Pa ovaj vaš romanijski kajmak je bolji od džema. Javorka, svaka čast na ovom receptu, odnosno na ovim receptima. Zorane, svaka čast na ambijentu, a i što si me doveo kod ovakvog majstora da naučim ovo autentično jelo. I nama je bilo zadovoljstvo. E, hvala puno. Sad dužim i doručim. Lepi Brka će i dalje nastaviti da istražuje kulinarske dužine i širine, a nama ostaje samo da ga pratimo, i to sa zadovoljstvom.